Vidje ovo. Hickersberger, novi selektor Austrije. Ajde. Ja znaš o kome da pričam. Vidi, Dušo. Ja sad idem. Gde ćeš ti sad, Dušo? Idem do banke da vidim da se neko našalio da nam nešto uplati. Ajde, hvala Bogu. Ali brzo se vraćam. Vidimo se. Videli se, ne videli se, isto nam se, što rekli, vata. Ja, šta ti sad to znači? Ti, ja, ja i ti, ti, ja, ja i ti. Da, opet ista priča. Molim te, pomiri se s tim. Ne mogu da se pomirim sa tim. Ja sam još uvijek mlada žena, ne mogu da se pomirim sa ovim penzionerskim životom. Penzionerski život? Penzionerski život. Ne možeš da se pomiriš sa penzionerskim životom. Ne mogu. A znaš šta da radiš? A šta da radim? Idi na neki splav. Ćao. Da. Ja sam. Ko? A da, znam, igrali smo zajedno u onom pozorištu, kako, u scena, jel? Da, znam, kaži. Šta, potraga za blagom? Nemoj da pričaš, odlično, kad, šta? Nije Budimir tu, ali odmah se vraća. Hoću, brate, javit ću ti, hoću da me molim te, ostaje, daj mi broj telefona, odmah ću da ti javim. Ajde, reci. Četiri. Odlično. Ma, odlično, javljam ti se. Ćao. Ma kakva potraga za blago? Tu treba uložiti izvestan napon, treba trčati levo, desno. Ti to ne možeš, Dušice. Izvini, nemoj, ti pričaj o sebi, ja to mogu. Vrlo dobro, znaš da mrzim tu igru, mrzim sve igre. A fudbal? Fudbal nije igra, fudbal je događaj. I ovo je događaj. Jo, jak događaj, potraga za zlatom. Pa kao mlad čovjek nisam hteo da učestvujem u njoj. Pa ti izgleda nikad nisi ni bio mlad, uvek si bio ovakav, jel? Da, uvek sam bio ovakav, jedan mudar čovjek kome ne pada na pamet da se bakće s tim budalaštinama. Ne, nego si bio jedan mrzovoljan, matori čovjek. Dobro, neka sam mator, neka sam mrzovoljan. Ajde mi samo objasni, zašto ti je toliko stalo dušo do toga? Dušice, malo da izađemo iz kuće, ja. Malo da izađemo među svet. Opet razumeš, ista priča. E, opet ista priča, ima uvek da bude ista priča, dogod si ti u zimskom snu, ima da bude ista priča. Anđelija, može usluga? Može. Ajde, jedan put da se manemo te priče. Pa brukamo se pred društvom. Kad god nas pozovu na nekakav događaj, nekakvu žurku, nešto... Kakve sad veze ima društvo sa nama? Kakve veze ima? Pa to su naši ljudi organizuju, naši ljudi igraju. Čekaj, to mi nisi rekla. Kako ti nisam rekla, pa kako ti nisam rekla? Rekla sam ti, sve počinje na jezeru na Trešnji. A divno. Gomila naših ljudi, kolege, svi će da dođu, svi. Jesi dobro shvatio? Znači, to je kao onaj teniski turnir glumaca, pa glumci, pa onda glumački reli, glumci voze, pa to. Zlatni kotlić, glumci kuvaju, yes. Pa recit, pa je to? Pa tako to mi kaži. Te. E, pa neću! To me izluđuje. Sama pomisao da će se tamo vrzmati gomila glumaca na čelu s onim Dobricom Lolićem, apsolutno me odvraća od ideje da učestvujem u toj glupavoj igri. Budo, da šta si ti? Šta? Matori namčar. Tako bi. Idem je. Gde ćeš ti sad? Idem među moje matore namčar. Kako me nervira! Uvek kad ja hoću nešto da organizujem, uvek mi podmeće nogu. Alo, Anđeli je ovdje. Pa neće, Budimir, neće.
Pa neće valjda da izlazi iz kuće, šta je ono? Kako ne mora da izlazi? A šta, ne moramo da izlazimo? Pa što ne kažeš, čoveče, ba odlično, pa onda nema problema. Ma kakav Budimir, Budimir ne mora ni da zna, ma normalno, ma sve dogo... Sve... Čuješ, sve je u redu, dolazi ovamo da se dogovorimo. Ajde, pa žuri. Ma sjajno. Pa da... Budimir samo ne voli da izlazi iz kuće, to je sve, nema problema. Nema problema. Sve je u redu. Okej, odlučio sam. Jednu etapu pravimo ovde, u vašem stanu. Dobro. Znači ovako, mi polazimo s jezera na Trešnji... U 11 časova. Da, uveče, u 23. Da. Dakle, imamo više etapa, Anđo. Znači, mi ćemo tačno tamo ostaviti poruku učesnicima, da oni znaju da ste vi u pitanju, da je ovaj stan u pitanju. I onda ćete vi učestvovati, a da zapravo i ne izlazite odavde. A? Odlična ideja. Ali to znači da će svi učesnici da ti prođu kroz kuću. Noću. Anđo, znači, noću, gomila ljudi, mislim, biće ludnica, da znaš. Divno. Ma to ti je dobro i za Budimira, pošto ne mora da izlazi. Ma da, on ima taj mali problemčić, nije ništa. A koji problem, izvini? Budimir mora često da ide toalet, tako da ne voli da izlazi iz kuće, ali... Sve u redu, nema problema, nikakvih, sve. Okej, onda da krenemo. A da, poruka. Da, moraš, Anđelija, da nam pomogneš. Treba da napišemo poruku po kojoj će svi ostali da znaju da ste baš to vas dvoje u pitanju, a? Šta bih mogla, nadam, šta bih mogla. Anđo? Ne, evo, piši. Ona, još uvek mlada, lepa... Puna života. To je sasvim dovoljno, sasvim dovoljno. On, stariji gospodin, penzioner, duhom nam ćor. Dovoljno. To bi bilo odlično, da? A gde ćeš da sakriješ poruku? Pod Budimirov dušek, tako da se šećer iznenadi kad mu oni budu tražili smo. Okay, a stvarno moram da krenu. Dobro. E, idi, Anđu, puno mi pozdravi budu. Važno. Ajde, tržite se. Hvala. Ćao. Ej, dušo, užive večeras, molim te. Ja ću sigurno, veruj me, mala da dođeš. I ja. Da si došla. Ćao. Ćao. Za potregu. Bebice! Gde si ti meni nestala? Tu sam. Šta se to desilo? Šta, ništa šta. Nešto si mi se mnogo raspevala. Budice, kako je ta ona priča o Muhamedu? Priča o Muhamedu? Ona sa Bregom, znaš. Si ti nešto pila? Ma nisam ništa pila, kako ide priča o Muhamedu i Bregu. Ako neće Muhamed Bregu... E, to, kako to ide posle? Sigurno je da ništa nisi pila. A, ma Budimira, kad si ti mene vidio da ja pijem? Baš se zato i čudim što te vidim pijan. Ma samo sam htjela da ti ispričam priču o Muhamedu i Bregu, ali nisam mogla da se setim kako ide. Dobro, ide. Ako neće Muhamed Bregu, onda će Breg mu. Hamedu. Viš kako si pametna? E, to sam htjela da ti kažem. Razumeš? Ne razumem. Pa ti tvrdiš da si obrazovan čovjek, ne razumeš šta sam htjela ovim da ti kažem. Ja vrlo dobro znam šta znači ta priča o Muhamedu i Bregu, ali ne znam kakve to veze ima s tobom. Pa vidjet ćeš uskoro. Kad to? Večeras, čim legnemo. Večeras, čim legnemo? Baš tako. Thank you.
dete, ja sam divlje dete. Šta ti, Anđelija? Tito, e, sam se lepo obukla, budite. Zašto, za spavanje? Pa ti govoriš da dame se uvek prepoznaju u najintimnijim trenucima. Jeste, govorim, ali mislim da si sa šminkom malko preterala. Misliš? Mhm. Ali ti voliš kad se ja našminkam ili ne našminkam, a? Ma ja tebe volim uvek, svakog trenutka, ali nemoj, molim, te spava mi se strašno. Ovi moji matori, nančori, što ti kažeš, u Maderi ubiše me načisto. Dobro, nećeš valjda takav na spavanje? Neću valjda u skijaškom modelu da spava. Ajde, buci onu lepu pidžamicu. Šta fali ovoj ovdje? A žena ti se sredila, sredi se i ti. Ne, ja nemam iste namere ko moja žena. Dobro. Ali ti ćeš biti na gubitku, da znaš. E, toliko mi se spava da mi dođe Milo što ću biti. Ajde, laku noć. Ajde, laku noć. Šta se duriš, lepo, pristojno ti kažem laku noć. Šta sad hoćeš? Ajde. Laku noć. Laku noć. Šta ti, Anđelija? Laku noć. Ko sad može da bude? Za mene je to, ja ću. Normalno da je za tebe, čim je ovo dola noć. Ja sam divlje dete. Igram se često. Leće, izvalite, momci, ajmo. Kad stižu? Znala sam da ćete vi biti prvi. Dobro večer, Anđelija. Kako mi je drago da vas vidim. Ej, divno izgledaš. Što si lepa i elegantna. Jeste ti uvijek tako obučiš za spavanje? Ma to je stvar navike, dušo, ništa. Sad znam da nismo pogrešili. Ti si ta mlada glumica koja je još uvek mlada. A Budimir je namćur penzionerske narodi. Znala sam da ćete nas lako pronaći. I Anđelija, mi bijemo. Naravno, žurite, pa kako? Želimo da pobedimo. Anđelija, ko je to? Jel to Budimir? Da li on ništa o ovome ne zna, to je iznenađenje za njega. Znači, možemo da krenemo u potragu? Izvolite. Anđelija! Dakle da krenemo? Hladno. Dobrice, smrznut ćeš sutan. Da, Anđelija, pomozi bar malo. Pomažem vam ja, toplo, hladno. Toplo, hladno. Ne, sad je hladno. Ajde, malo pomozi. Dobro, koliko je sad sati, ajde. Prošla ponoć. I, šta se radi posle ponoći? Pa spava se. To vam znači nešto, govorim vam nešto. Pa da se posle ponoći spava. Dakle? Spavat će soba. Toplo. Budimira, dobro večer. Izvini, budu, žuri nam se. Ko ste vi da meni govorite ti, ja vas ne poznajem. Bože, Budimire, kako ih ne poznaješ, da pričaš? Ne želim nikoga da poznajem. Postavi moj sako. Anđelija, objasni mi sve. Ajde, mnogo si dosadan, sve hoćeš da znaš. Naravno da hoću da znam šta ova spodoba radi u mojoj spavaćoj sobi u ovo doba noći i zašto dira po mojim stvarima. Reč je o potrebi za blagom, razgovarali smo o tome. Jesmo i dogovorili smo se da ne učestvujem. Potpuno si upravo, ali oni su bili tako slatki pa su nam napravili iznenađenje. Jo, divnog iznenađenja, pogledajmo. Naša kuća će biti jedna od etapa za potrebu. Kakva kuća, kakva etapa? Šta će na mojoj terasi? Što da nemaš ljubavnicu na terasi? Vratit ću ti ovo kad tad. Hladno, tamo je hladno je tamo. Gde je hladno? Šta gde se spava? Gde se spava? U krevetu. Pa onda. Krevet. Ana, dete, šta radiš u mom krevetu? Anđelija, kako dozvoljavaš sve ovo? Evo ga. Zakuni se da s ovim nemaš nikakve veze. Kunem se, Budimire. Sram te bilo. E, izvini, mi žurimo. Da, hvala, viđenja. Ko sad zvoni? Nemam pojma ko sad zvoni. Ajde, Budimire, trgni se malo, uživaj u igri. Ova je noć kao ni jedna do sad. Kako noć, ovo je noć na mora. Dobro večer. To ćemo tek da vidimo. Dobro večer. Dobrice, Ana, hvala što ste došli. Ćao, vidimo se. A vi ste to još uvek mlada glumica. Zar se ne vidi? Da, naravno, svakako vidi se. A vi ste glumci, jel? Da. Nikad ne bih rekla. Ali ste u braku, jel da? Ne. Nemojte da se udajete, to vam je pametno. Znate, udaja za glumca je pravo prokletstvo. Anđelija! Šta sam vam rekla? Onda možemo da počnemo sa potrebom. Samo izvolite. Može li se znati ko je to? I
još jedno malo iznenađenice. Prekini sa pričom da nemaš pojma ni o čemu. Budimire, zaklela sam ti se. Ako je stavio koverat ispod dušeka? Može uvek nešto toliko od detalji. Dobro veče. Dobro veče. Da ne smetamo možda. Ne, ja sam baš navikao da ovako provodim noću. A moju ženi smeta to, sve joj smeta. Ona hoće da spava, ja tako noću volim da vilenim. Moj muže komičar. Da li ću ovu noć uskoro pretvoriti u tragičnu ukoliko ne prestanete da dirate moj krevet? Če? A jeste, našli ste divno, baš mi je drago, da. Bravo. Doviđenja. Idem da ih ispratim. To, hvala vam puno, izvinite, molim vas što moramo da idemo ovako brzo, izvinite. Hvala puno i doviđenja. O, brže kolega, brže. Dobro veče. Da skratimo priču, spavaću s tobom. I oni su brži od nas. Još jedno iznenađenje. Dobro veče. Dobro veče, povodom potrage za blagom, jel tako? Da. A, komšinice, ovo od vas nisam očekivao. Ajde, Budimire, sarađuj malo, što si tako nervozan? Ću da sarađujem? U redu, evo, nema potrebe da preturate po stvarima. Ja ću vam reći gde vam je uputstvo. E, pa to nije fair prema ostalima, neću tako da se igram. Si rekla da sarađujem? Ne. Anđelija, otvori širom vrata, ja sam shvatio da se defile nastavlja. Hladno, toplo, vruće, vrelo, evo, izvolite, to je za vas. Požurite, kasnite, puno sreće, izvolite. Hvala puno, doviđenja. Hvala, ja sam tu na raspolaganju uvek, dan i noću. Budimir popivo da deli usta za potragu za blagom, Anđelija. Pa kad čovek ne ume da se igra, jednostavno ne ume da se igra. Žurimo, doviđenja. Izvinite na smetnje, laku noć. Pa što sad svi idete, što znači gotovo, jel? Sve je gotovo. Pa dobre mazo, gde ste vi do sad? Svi su već bili, svi, razumeš? Laza je kasnio. Laza kasnio, maza je kasnio. Jel divno izgledaš? Jo, hvala ti, tako mi je potrebna ta podrška. Znaš da sam se toliko... Izvinite što prekidam vaš razgovor. Anđelija, gde si sakrila cedulju? Pa ne znam. Anđelija, čim se tako smeješ, znam gde može da bude. Gde? U kuhinji. Ne znam, tražite. Idem da kažem Budimiru da ste stigli. I Buda se igra? Igra se, ali ne ume da se igra. Znači, hladno, pa toplo, pa vruće. No, ti znaš. Vruće, kuhaj. Dušo, znaš koliko ih volim, ali nemam više snage, dušo. Dobro veče. Potraga za blagom, jeli? Da, otkud znate? Izvinite, iz kog ste vi pozorišta? Radim samostalno. Zato ste sami, inače, ovde samo parovi prolaze, samo parovi, da. Moj par me čeka napolju. A, čuva stražu, jeli, pametno. Jao, što je to interesantno. Pa, ajde, tražite ga. Anđelija, nemoj, molim te da traži čovjek. Ajde da završimo s tim i da ležemo, da spavamo. Ne mogu, evo, izvolite. Tu vam je sve, sreća put. Ajde, požurite. Ovo je obično parče papira. A tu su vam upustili za sljedeću etapu. Pa šta ja da radim s tim? Ako šta radite, idite na sljedeći punkt i jurite nagradu. Pare na suncu. Kakve pare na suncu? Mi ne držimo pare u kući. Ponašajte se prirodno, inače ću oboj da vas ubijem. Jasno? Jasno? Prirodno, prirodno se. Bravo, Budo. Jao, našta si, bravo, Mazo. Idemo. Čekajte. Mogli bismo malo nešto da pregrizemo ovako pred odlazak, a? Žurimo! Znam, ali imam divan pršut i neki mladi sir. Budo, mi onako smo postali, moramo da krenemo. A hoćete kuvano? Prebranac! Par excellence, pa Anđelija pravi najbolji prebranac. Kakav ja prebranac? Pa vruću komaju preko tome nismo... Drugi put! Žurimo! Sutra! Imamo i čorba s pasulj od preključak, pa možemo da podgrejemo, pa... Ili gurmane... Jesi tu u filmovima gledao, a? Hteo si da ih zadržiš? Ne, ja sam gladan. Pare na sunce. Moja supruga vam je rekla da mi pare ne držim u kući. Daj pare, ti Mirna. Da. To je malo nešto, to oni... Gde su? Evo ima tu novčanik u sakovu, ali vidjet ćete, to nema ništa tu. To nije vredno vašeg truda. Kako
kakve sam ja sreće. Ali bolje išta nego ništa. I eto, ja uvek kažem isto. Da ne mrda niko, to je jasno? Ko će da se mrda? Sedi! Spolja sjaj, a iznutra... Puh, bednici! Budimire, ovaj skor... Nisam utera auto u garažu. Eto, svanulo šećeru, a? Svanulo, boga mi. Šta ti to govori? Šta mi to govori? To mi govori da ide još jedan dosadan dan u kome se ništa neće dogoditi. Bonastar prazor, samo ti, kakva dosada. Bebice, a laku noć? Ejde, spaviti me. Majka, ma sve je u redu, šta ti je? Ma u redu je kad ti kažem šta ti. Ma imam samo malu putnu groznicu, to je sve. Jeste. Ne može Budimir sa mnom da krene, nešto je zauzeto. Čekaj samo trenutak, izvini, molim te. Budice, hoćeš da mi staviš taj troakar u torbu? To je to? Jest. Crvena, plava? Plava. Plava. Nije mi Budimir kao što je bio, moram da ga nadgledam kad pakuje torbe. Jest. Dobro, mama, razumela sam čim nogom stanem na peron, odmah ti se javljam, jeste. Dobro, u redu, hvala, zdravo, ćao. Majko Bože, ja što sam umorna, budi mi. O čega li si ti umorna, da mi je znati? Jo, nije lako spremiti se za put. Dobro, ajde. Ajde, kako je bilo? Celo prepodne si bila kod frizera, ja sam pakovao kofer. Ne mi sitni čaj. Dobro, neće. Ajde, objasni mi, zašto uvek svratiš kod frizera pre nego što pođeš kod majke? A što ti sumnješ da ja idem kod majke, a? Šta misliš, da imam nekog, pa idem kod njega, jel to misliš? Nisam ja te sreće. A, to misliš. A što to misliš, jeli? Ali ne misliš to što ti imaš neko. E, imaš neko, Budo? Imaš? Ja nisam te sreće. Jeli? Nisi te sreće. Pa da ti kažem, Budo, ja sad idem, znaš. Nemoj da si se našalio, da se ponašaš kao da si pušten s lanca, jasno? Ja? Te bi to meni palo na pamet. Samo sam te lepo upozorila. Ja sam tebe lepo pitao zašto ideš kod frizera pre nego što ideš kod majke. Treba da idem kod majke kao čupava matora veštica, jel? Jesam im utisak da bi ona volela da ti izgledaš starije od nje. Stvarno se ponekad pitam što li sam ja još uvek s tobom. Ponekad, pa ja se pitam stalno, ja se stalno to pitam. Pa ne. Jel krećete, gospođo? Da, još ću i da zakasnim. Daro, pazi na Budimira. Gospode Bože, ajde putuj, igumane, i pazi da ne zakasniš na voz, taksi se te čeka već pola sata. Znam, Budo, znam. Ajde, jesi sve ponela, ništa nisi zaboravila? Glava mi je na ramenima, jel da? Dobro, čao. Ajde. Ajde, čao, pozdravi majku. Srećan put. Hvala, Daro, čao. Ništa nije zaboravila, ima glavu. Anđelija! Anđelija! Joj, slobodice moja mila. O, da vidimo. Kakav neki lep sportić da nađemo. Daro, šta sam rekao? Pa da, ona nosi glavu na ramenima. Opet si nešto bebice zaboravila. Nema veze, ne ljutim se. Ajde, kažem.
Jel mi ne smetamo? Ne, ne, kaži. Budo, pomozi i spasi me. Od nje? Ne, od mene, od mog muža. A ko je vaš muž? Njen muž je Miki Ranković. Jao. Sad smo ga videli sa prozora, dolazi ovamo. Ovamo kod mene, šta će on kod mene? Ma neko tebe, pazi, objasnit ću ti. Gospodin Miki Ranković je očigledno pratio Lidiju, video da se penje kod mene. I izgleda, hoće da nas uhvati na delu. Dobro, kakve to veze ima sa mnom? Pa zato smo došli ovamo. Ne razumem. Budo, pomozi mi kao muškarac muškarcu. Kako? Nek Lidija ostane ovde, ja si razim dole. Onda ja umirim gospodina Rankovića, ispratim ga pa dolazim po Lidiju, a? Ne dolazi ozir. Budo, ako me uhvati sa njegovom ženom, do kraja života ima samo da igram u pozorištu i da nahodim crtane filmove. Pa šta fali ti, to odlično radiš. Hvala ti. Moj brak će biti uništen. Blago vama, gospođo. 25 godina pokušavam da uništim svoj i nikakvih rezultata, verujte mi. Molim vas. Dobro, ajde, zbog vas, zbog vašeg braka. Dobro, ti sad idi, Lidija, tako. Vi ćete ostati ovde, ali se vratiš odmah. Možda sam ti spasao, hvala ti. Makar jedan. Ajde, ali odmah da se vratiš, odmah. Pa baš ne... Šta je s vama? Jako sam uznemirena. I polako vam, ajde. Pa ja bih bio uznemiren na tebe. Sad, dešava se šta možete da radite. Vrti mi se u glavi. Ajde, lezite ovde. Lezite, ja volim tu isto. Da li imate možda kupatilo da odem da se malo umijem? Ako da ne, samo... Ne. Ovde je mnogo udobnije jedno kupatilo. Samo izvolite. Hvala vam puno. Ma kao kod svoje kuće, dobri su, ja smo stari prijatelji. Ništa se vidi da se kive. Ajde, izvolite, evo kupatilo. Hvala da prilegnem. Gospođo Ranković, tavar je. Molim vas. Dođite. Šta je bilo? Gospodine Budimire, sva... Šta je bilo? Gospodine Budimire! Pa šta ja? Zar vi? Šta? Pa gospođa, samo što je otišla vi u zagrljaju druge žene. A, pa vi ste to pogrešno shvatili. Ništa nisam pogrešno shvatila. Pa nije to što vi mislite, ne? Ništa ne mislim, ja samo ovde nešto vidim. Zvono. Čujem. Pa kad čujete, idite i otvorite, to je sigurno Dobrica. Spremate se za orgije. Ma kakve orgije, ženi, nije dobro, molim vas, otvorite. Dok se gospođa ne vrati, ja nisam u službi, vi ne zaslužujete ama baš ništa. Jau, da žena, kako mi, molim vas. Ne ste dobro, ha? Jel vam treba nešto? Vode. Vode? Vode, prosim. Odmah voda, ali imam prvo zvono, pa onda će voda i... Voda, zvono. Jodaro. Ja sam, Budim. Anđelije! A ja sam. Pa vidim, ti si Anđelije. A ja, Budimire, ja. Tako bi drugi. A eto ja baš sa Darom tako ja razgovaram, kažem, Bože, eto već mi nedostaje moja bebica. Baš si sladak, šećeru. Da, pa šta je bilo? A šta je bilo, nisam otputovala, vidiš. A, vidim da nisi otputovala, zašto? Zašto? Kaže meni lepo čovek u taksiju, ja ne znam, gospođo, zašto vi uopšte tamo idete, kada su svuda oko stanice, okolo ovi obori. Obori? Pa obori, Budimire. Da nisu možda odbori. To! Štrajkački odbori. A to sam i rekla. Joj, Anđelije, znači železnica štrajku. Mađe. Što ti je prepad? Saplao se o tepih, umalo nisam pao. Strašno. Stvari pao sam, da. Dobro. Baš si divna. Molim? Kažem, divna si što si se vratila. Joj, ti si divan, šećer. Gospodžo. Da. Dobro je da ste se vratili. Jo, Daro, tamo su svuda okolo neki štrajkački obori i putujem sutra. Ovo će nekome da pokvari zabavu. Kakvu zabavu? Kakvu zabavu? Po malu zabavu u spavačoj sobi. Kakvu malu zabavu, Budimire? Šta kakvu malu zabavu? Pa ako pogledate šta se krije iza vašeg muža, shvatit ćete. Iza moga muža? Šta kriješ to, Budimire? Daj mi to, šta mi to, šta kriješ? Ti misliš na ovo? To je moj novi neseser za kozmetiku, mislim. Ja tu stavljam penu za brijanje, brijač... Ruž, puder. Da, Budimire, to liči na ženski neseser. Misliš, pa to je zato što svako od nas nosi u sebi mušku i žensku stranu. Pa sad ovo moja ženska strana, kako kažu psiholozi, jeli? To je njegova perverzna strana. Ajde, nije to za tebe. Misliš? Ma baci to, šta će ti to nije? Ma da, šta će mi, mada je neobično, je praktično. Znaš ti šta staje sve unutra? Dobro, Budice, ja moram da idem sad da se tuširam. Kako sad da se tuširaš? Lepo, sad da se tuširam.
Ne možeš ti tako odjednom da se tuširaš. Pa kako se to ti tuširaš? A pa, on u društvu. Ne, mislio sam, tek si doputovala, još si vruća, zagrejena, pa ne bi bilo zdravo da se odmah tuširaš. E, baš zato ću odmah da se tuširaš. A, znam, ali ne možeš. Kako, zašto? Lepo, ne možeš, zato što nemaš kofere. Jeste ostali mi dole koferi na portirnici, rekao sutra ću taman da ih uzmem i to. Eto, vidiš da ne možeš. A čekaj, Budimire, kakve veze imaju za dole koferi sa tuširanjem? Pa zato što su ti u koferima sve stvari koje su ti potrebne za tuširanje. Ja sam toliko umorna, ne mogu da razmišljam više. Ma idite u spavaću sobu, tamo ćete naći nešto o čemu ćete moći da razmišljate. A Daro, s mesta idite po kofere moje žene, ona se sada vratila sa puta i vi ste ponovo u službi, kao što ste sami kazali. Sramo smijem. Tužimo mu jednom. Darice, izvini, molim te, siđi dole, uzmi te kofere i baci ovo negde usput ostavi. Izvini, molim te, hvala ti. Dobro, i to. Dušo, da li si primetila da je ova Dara postala perverzna, konfuzna? A šta je njoj danas? A vidiš kakve priče, gluposti, te ruž za nokte, lak, nešto... Dobro, budi mi, nije važno, uopšte više, nije važno. Gde ćeš tim bokalom? Da zalijem cveće? Ne, možeš ti da zalivaš cveće. Zašto? Zato što si ti umorna, ti si došla s puta. Znaš kako kad se zaliva cveće? Pa to treba da bude pažnja, to treba da bude ljubav, kad se treba pričati sa cvećom. Stvarno pravi, ti sad nemaš ni koncentracije, ni ničega i ja ću sve da zalijem cveće, pa je li tako? Kafu smem da skuvam, jel? Pa da, kafu, zašto ne? Kafa, lako kafa. Aj, skuvi kaficu. Gospodin Ranković, to sam ja, Budimir. Ajde, deci, ađete iz moje kuće, odmah, smesta, izlazite. Uda, sad je jedista. Joj, izvinite, molim vas. Ajde, polako. Ako nemojte zaboraviti vašu torbicu. Mene se tek sad vrti u glavi. Ne, sad ne sme da vam se vrti u glavi. Sada morate da napustite moju kuću. Ajde, ustanite, molim vas. Etiru! Da? Hoćeš ti malo kafe? Ne, mene kafa razdražuje tako. Otkud za to? I ja potpuno sam zaboravila, moram da se javim mami. Ma šta je me da se javljaš, mami? Moram da je javim, da ne dolazi. Ma nemoj, ja ću da se javim. Pa ja dugo nisam čuo mamicu, mislim da će biti drago da čuje zete, ili tako? E, fino, zove je ti. Dobra. Znaš broj? Bože, Anđelija. A zove je? Zovem. Dobro. Ne, dobro, nije baš dobro. Mislim, stano će biti drago. Pa kako, da neće da mi bude... Ja zvoni. E, evo je. Dobro večer, gospođo. Budimir, popi voda, je? Dole! A šta je dole? Gdje je dole? Gdje ćete razgovaram, molim te. Dobro sam. Htio sam samo da vam javim. Anđelija danas nije mogla da pođe kod vas. Da ne rade vozovi, neki štrajkovi, šta znam. Kažio je da dolazim sutra. Da. Ona kaže da će doći sutra. Šta dole? Šta mama je dole? Nije, razgovaramo tako o životu, mama i ja, kako ide čas gore, čas dole. Ne, gospođo, sve je u redu. Anđelija vam poručuje da dolazi sutra, znate. Daj mi da je pozdravi. Prekinuta veza. Dobro, zvaću je ponovo. Bebice, jel može jedna usluga? Može, šeđeru. Ipak mi skuvaj kafu. Hoću, mili, zato što si razgovarao s mojom mamom. Gore. A ti gore iz pravac vrata. Ipak dole. Dobro, šta sad hoćeš? Zlatan si što si pričao s njom. Bože, pa to je moja dužnost. Kakvu kafu hoćeš? Neću kafu, meni se spava. Bože, Budimir, šta ti je danas? Gore. E, idemo. Ne, ipak dole. Ko sad zvoni? Daro, zašto zvonite? Zar ne umete sami da uđete u kuću? Pa kako ću s koferima? Dajte to.
Ali vi mislite da ja nemam druga posla nego vama da otvara vrata? Cenim vašu žrtvu. Ovo vam nikad neću zaboraviti. Ne što otvaram, nego moram i da zatvaram za gospođom. Gospođo Ranković, sada... Joj, kruži. Šta radite ovde? Jesam vam lepo rekao da morate da napustite moj dom. Šta vam? Šta vam? Lidija? Lidija? O, Bože. S tobom ću razgovarati kasnije. Izlazi napolje, budi me! Šta radite to vas dvoje? Čekaj da ti objasnim. Jasni mi šta radi. Ja nju ne poznajem. Budimire, molim vas šašu vode. Ne bih rekla da ne poznaš. Dobro, znam da se zove Lidija, to je sve. Ovog trenutka izlazim iz ove kuće, više se nikada u životu ovde neću vratiti. Jel ti to pretiš ili obećavaš? U stvari, kad malo bolje razmislim, na šta ću? Šta? Ti si taj koji treba da ide, a ja ću da idem pravo na sud i napravit ću neviđeni skandal. Jesi razumeo? Kakav sud, kakav skandal. Pusti me da ti objasnim do kraja. Znaš ko je to? Ne. E, to je naš kolega Dobrica. Ja? Jeste. On će da ti objasni šta radi ona ovde. E, nek mi objasni. Ajde, dođi da čuješ. Nek mi objasni. Ja toliko primitivac da čekam da mi žena ode na put, da mi se sve... Ali da, sad slušaj umesto što me obdržuje. Slušam ja, slušam. Ovo vi. Šta li ću sad da čujem? Čekaj. Polako, Miki. Dobro. Gde je moja žena? Vaša žena je bila ovde, ali da. Je... Pred... Tvoja žena je u krevetu moga muža. Molim, nesporazum čist, pa ja vašu ženu nisam ni poznavao do pre dva minuta. Ne, on je tako brzo, on je sprinter. Gospodine Popljuda, objasnite mi o čemu se ovde radi. Jedino objašnjenje je da je on mator i jarac. Prekini da me vređaš, ne možeš ti uvek da budeš najpametnija. A onda, gospodine Popivoda, ću ja vas ovde da naučim pamet. Jel to jasno? To, Miki, slobodno radim u što god hoćeš. Ovaj ovde meni više ne treba. Izvini, ja moram da idem tamo da obavim. Ajde, Anđe. Onda? Ma šta onda, čoveče? Istinu. Joj, ja ću napraviti skandal. Napravit ću skandal. Slušajte, dosta mi je tih pretnje skandalima za danas. Napravite ga ako hoćete, šta se to mene tiče? Mislite, ja se uopšte ne šalim. Upravo ste, ja sam idiot koji pokušava da spasava drugog idiota. A kog idiota? Nije važno. Ne, vi uopšte znate ko sam ja. Dobro večer svima, nadam se da ne smeta. Ne. Mi o đavolu, a rogati pravo na vrata. Čekaj, pa to je on! Ne znam ko je ovde rogonja. Ja vidim, vas dvojica se poznajete. Ranković, molim vas. Evo, gospodin Popivoda, gospodin Ranković. To jest, gospodin Ranković, to jest gospodin Popivoda. A gospođa Anđelija, gospođa Lidija, gde su? Čekajte. Žene! Ogovaraju! Ojma! Budo, dođi. Izvini. Jesi ti normalan? Slušaj, morao sam da mu objasnim da su gospođa Anđelija i gospođa Lidija jako dobre prijateljice. Pa dobro to, ali zašto si mu rekao da mu je žena ovde? Zato što je videla da ulazi u zgradu. Gde sad? Kako gde? Evo mi ga iza leđa. Ma ne on, Lidija. Pa Lidija je tu, sobi. E, slušaj, ajde ti pravi njemu društvo, a ja ću njoj sve da pojasnim. Sad treba i da pravi društvo tom kretenu. E, budu, samo još ovaj put. Ovaj. Ajde, slušaj. Sedite. Hoćete da popijete nešto? Može. Šta radite ovdje? Prostite, molim vas, ja sam bila jako žedna i došla sam ovdje i tražila sam od vaše pomoćnice čašu vode. Ona je rekla da bi mi najradije dala čašu varikin. E, ja sam. Tvoj muž je ovdje. Ništa mi kapira, ali je jako sumnjičav. Joj, uhvatio sam te, svinja jedna. Dobrice, pa saranit ću te, Dobrice! Ja ću vama sve objasniti. Koliko? U, nije možen. Pa nije! Pa čekaj, evo...
gospođa Popivoda. Je li? Ti, gospođa Popivoda. Je li, dobro? Ne, ne, bo bi me to ne zanima uopšte. Ja sam čovjek savremeni shvatni, što to mene briga. Uzbori pobrilo pojma, ne, ne, no, po pojma. Ja, dobrice. Šutiš mekerni? Pa je. Šmekeru, vidite. A ja? Znači, ne dvojica, radimo posao? Radimo, radimo posao. To vam rekla. Pa, zato što je ona čaknuta, ali nemojte obraćati pažnje na to. Gde je ona sad? Otišla je na ova vrata. Vrata, joj, vrata. Nemojte ni pokušavati, zaključala ih je za sobom. Ključ. Ključ. Rezervni ključ. Ništa se ne sekirajte. Imam ga negde, naći ću ga. Ključ. Lidija, sad. Čas. Ej, zdravo, Ljubavi. Ljubavi? A otkud ti? Pa kako otkud? Pa mislim, došao sam i ja. Da malo bolje upoznam gospodina Popivodu. E, pa lepo smo se upoznali, baš mi je bilo prijatno, prijatno. A, gospodine Popivode, ja vam dugujem na izvinjenje zbog ovih porodičnih nesporazuma. Čijih porodičnih nesporazuma? Mislim, da vam kažem, ja onako svoje probleme odmah direktno rešavam. A tako i treba, vi odmah bika za rogove. Za rogove. Da, mislim, htio sam da kažem da ne bih želeo da steknete neki pogrešan utisak o meni i da možda neki loš glas i sad će vama visiti. Budite bez brige, nikome neću reći da ste toliko rogati i da odmah bodete. Odlično. Odlično. E, jedino mi je žao što se malo onako više nismo zbližili, ne tako kao što se Dobrica zbližio. Šta to, Dobrica, ko se zbližio? Ma ne, mislio sam, ove naše supruge su dobre drugarice, po... Da, da, postale smo nerazdvojne. Da. Anđelija, dušo, divno izgledaš. Anđelija... Šta hoće od mene ova nesretnica? Moja Anđelija voli tako da daje nadimke, i to naročito kad je bliska s nekim. A što je bliskija, nadimak sve gori i gori. I dalje praviš od sebe budalu matorijače. Eto šta sam rekao, matorijače, to je zato što smo mi izuzetno bliski, kao da. Muž i žena, naravno, pa matorijače. A inače ne ostajem ja njoj dužan, ja njoj dajem nadimke, i to znaš kako je. Bolje da vam ne govorim. Da, meni ovde nešto nije jasno. Anđelija, kako divno izgledaš, kako divno izgleda. Hvala ti, Dobrice. Kako se to ponašate u vas dvoje? Šta je tebi, Dobrice? Dobro, dobro, ajde, pa ne uzimajte to tako za ozbiljno, šta ima veze? Ma ja nju ne uzimam za ozbiljno već 25 godina. Ajde, ajde, nemojte se ljutiti sad. Ma ne ljutim se, nego nije mi jasno zašto sad on njoj to stalno govori kako divno izgleda. Ali ona je jako interesantna žena. Šta hoće ona od mene? Ko je dozvolio da se ovako ponaš? Ko? Molim te, dođi da ti objasnim. Idem da je uzmem u zaštitu. E, baš da čujem. Vidi, medice, ova tamo Lidija uopšte nije moja ljubavnica, već Dobričina. Ja. Jeste, ali ja sam morao da uvedim onog njenog tupavog muža. Da je ona došla ovde zbog tebe u posetu kao dobra prijateljica, je li ti jasno? Ova tamo nije tvoja ljubavnica? Ma ne, igram neku njegovu igru, Dobrica, nešto smislio, samo da ga izvučem iz nevolje. Hoćeš da mi zamažeš oči? Ma to je istina, Anđo, nemoj sve da pokvariš. Mene je Ranković iznenadio. Ja sam moram da se pravim. Da si ti moja ljubavnica i tebi se udvaram, ti jasno? Tako, dakle. Evo, poznajući tebe, svašta mi je padalo na pamet. Ajmo. Je li sve u redu? Evo, ja sam se divio očima, gospođe Popivoda. Pa dobro, gospodin Dobrica je pravi poznavalac. Horor žanra. Dobrice, ti i ja sad idemo na večeru zajedno, pošto Budimir nikad nigde ne ide, ali odmah. Ko nigde nikad ne ide? Dušo, ćemo i mi da krenemo. Pa što da ne, mogli bi sve četvoro, a? Šta znači taj izlazak zajednički, hoćete da mi objasnite? Ali ne brinite, pa čuvat ćemo mi vašu ženu. Što, da mi se nešto ne dogodi? A što bi to trebalo da mi se dogodi, Budimire, šta to može da mi se dogodi, a? Evo da nabijamo rogove, a? Rogove. Tebi tvoji odlično stoje, prijatelju. Neko se već pobrinuo za tvoj izgled. Oj, Anđelija, Anđelija. Oh.
Vidi, vidi ko nam stiže, dobroveče. Dobroveče. Pa zar vi ne koristite ona požarna vrata iz kujne? Ovoga puta ne, želite nešto? Želim da mi spremite večeru. Kad gospođa nije u kući, ja nisam u službi. Daro, glada sam. Pa nek vam pripremi večeru ona što sam je ostavila u kuhinji. Divan frizer, muž spava na kauču. Ja se pitam kakav život vodimo, nikuda nikad ne izlazimo, niko nam ne dolazi, sami ti i ja. Evo sad ćemo da spavamo odvojeno, zato što si ti rešio da spavaš na kauču. Dosada, Budimire, dosada! Dosada! Ustaj, Budimire, dolazi u sobu, ne blesavi se. Laku noć. Pa što sad svi idete, što znači gotovo, jel? Sve je gotovo. Pa dobro, Mazo, gde ste vi do sad? Svi su već bili, svi, razumeš? Laza je kasnio. Laza kasnio, Maza je kasnio. Jel, divno izgledaš. Jo, hvala ti, tako mi je potrebna ta podrška. Znaš da sam se toliko... Izvini se što prekidam vaš razgovor. Anđelija, gde si sakrila cedulju? Pa ne znam. Anđelija, čim se tako smeješ, znam gde može da bude. Gde? U kuhinji. Ne znam, tražite, tražite. Idem da kažem Budimiru da ste stigli. I Buda se igra. Igra se, ali ne ume da se igra. Znači, hladno, hladno, pa toplo, toplo, pa vruće, vruće, vruće. Jo, ti znaš. Dušo, znaš koliko ih volim, ali nemam više snage. Dobroveče. Dobroveče. Potraga za Blagom, jeli? Da, otkud znate? Izvinite, iz kog ste vi pozorišta? Radim samostalno. Zato ste sami, inače. Ovde samo parovi prolaze, samo parovi, da. Moj par me čeka napolju. A, čuva stražu, jeli, pametno. Jao, što je to interesantno. Pa, ajde, tražite ga, tražite ga. Anđelija, nemoj, molim te da traži čovjek. Ajde da završimo s tim i da ležemo, da spavamo. Ne mogu, evo, izvolite. Tu vam je sve, sreća put. Ajde, požurite. Ovo je obično parče papira. A tu su vam upustili za sljedeću etapu. Pa šta ja da radim s tim? Ako šta radite, idite na sljedeći punkt i jurite nagradu. Pare na sunce. Kakve pare na sunce? Mi ne držimo pare u kući. Ponašajte se prirodno, znači ću oboje da vas ubijem. Jasno? Jasno? Prirodno, prirodno se. Dobro večer. Bravo, Buzo.
Jao, našta si, bravo, Mazo. Idemo, idemo. Čekajte, čekajte, mogli bismo malo nešto da pregrizemo ovako pred odlazak, a? Žurimo. Znam, ali imam divan pršut i neki mladi sir. Budu, mi onako smo postali, moramo da krenemo. A hoćete kuvano? Prebranac. Par excellence, pa Anđelija pravi najbolji prebranac. Kakav ja prebranac? Pa vruću komaju preko tome. Nisam drugi put. Žurimo, žurimo, žurimo. Imamo i čorba za sulj od preključak, pa možemo da podgrejemo, pa... Ili, gurmane, jesi tu u filmovima gledao, a? Hteo si da ih zadržiš? Ne, ja sam gladan. Pare na sunce. Moja supruga vam je rekla da mi pare ne držim u kući. Daj pare, ti Mirna. Da. To je malo nešto, to oni... Gde su? Evo, ima tu novčanik u sakovu, ali vidjet ćete, to nema ništa tu. To nije vredno vaših truda. Čekaj! Kakve sam ja? Šmekeru, vidite. A ja? Znači, ne dvojica, radimo posao? Radimo posao. To vam rekla. Pa, zato što je ona čaknuta, ali nemojte obraćati pažnje na to. Gde je ona sad? Otišla je na ova vrata. Vrata, joj, vrata. A nemojte ni pokušavati, zaključala ih je za sobom. Ključ. Ključ? Rezervni ključ. Ništa se ne sekirete. Imam ga negde, naći ću ga. Ključ. Lidija, sad. Čas. Ej, zdravo, ljubavi. Ljubavi, a otkud ti? Pa kako otkud? Pa mislim, došao sam i ja da malo bolje upoznam gospodina Popivodu. E pa lepo smo se upoznali, baš mi je bilo prijatno, prijatno. A, gospodine Popivoda, ja vam dugujem izvinjenje zbog ovih porodičnih nesporazuma. Čijih porodičnih nesporazuma? Mislim, da vam kažem, ja onako svoje probleme... Odmah direktno rešavam. A tako i treba. Vi odmah bika za rogove. Za rogove. Da, mislim, htio sam da kažem da ne bih želeo da steknete neki pogrešan utisak o meni i da možda neki loš glas izaći vama. Budite bez brige, nikome neću reći da ste toliko rogati i da odmah bodete. Odlično. Odlično. E, jedino mi je žao što se malo onako više nismo zbližili. Ne tako kao što se Dobrica zbližio. Šta to Dobrica? Ko se zbližio? Ma ne, mislio sam, ove naše supruge su dobre drugarice, po... Da, postale smo nerazdvojne. Da. Anđelija, dušo, divno izgledaš. Anđelija. Šta hoće od mene ova nesretnica? Moja Anđelija voli tako da daje nadimke, i to naročito kad je bliska s nekim. A što je bliskija, nadimak sve gori i gori. I dalje praviš od sebe budalu matorijače. To šta sam rekao, matorijače, to je zato što smo mi izuzetno bliski, kao da. Muž i žena, naravno, pa matorijače. A inače ne ostajem ja njoj dužan, ja njoj dajem nadimke i to znaš kako je, joj, bolje da vam ne govorim. Da, meni ovde nešto nije jasno. Anđelija, kako divno izgledaš, kako divno izgleda. Hvala ti, Dobrica. Kako se to ponašate u vas, dobro? Šta je tebi, Dobrica? Dobro, ajde, pa ne uzimajte to tako za ozbiljno, šta ima veze? Ma ja nju ne uzimam za ozbiljno već 25 godina. Ajde, nemojte se ljutiti sad. Ma ne ljutim se, nego nije mi jasno zašto sad on njoj to stalno govori kako divno izgleda. Ali ona je jako interesantna žena. Šta hoće ona od mene? Ko je dozvolio da se ovako ponaš? Ko? Molim te, dođe ti objasni. Idem da je uzmem u zaštitu. E, baš da čujem. Vidi, bebice, ova tamo Lidija uopšte nije moja ljubavnica, već Dobričina. Ja. Jeste, ali ja sam morao da ubedim onog njenog tupavog muža, da je ona došla ovde zbog tebe u posetu kao dobra prijateljica, je li ti jasno? Ova tamo nije tvoja ljubavnica? Ma ne, igram neku njegovu igru, Dobrica, nešto smislio, samo da ga izvučem iz nevolje. Hoćeš da mi zamažeš očine? Jeste, govorim, ali mislim da si sa šminkom malko preterala. Misliš? Mhm. Ali ti voliš kad se ja našminkam ili ne našminkam, a? Ma ja tebe volim uvek, svakog trenutka, ali nemoj, molim, te spava mi se strašno. Ovi moji matori, nančori, što ti kažeš, u maderi ubiše me načisto. Dobro, nećeš valjda takav na spavanje? Neću valjda u skijaškom modelu da spava. Ajde, buci onu lepu pidžamicu. Šta fali ovoj ovdje? A žena ti se sredila, sredi se i ti. O, ne, ja nemam iste namere ko moja žena. Dobro. Ali ti ćeš biti na gubitku, da znaš. E, toliko mi se spava da mi dođe Milo što ću biti na gubitku. Ajde, laku noć. Šta se duriš, lepo pristojno ti kažem laku noć. Šta sad hoćeš? Ajde. Laku noć? Laku noć. Šta ti, Anđelija? Laku noć.
Ko sad može da bude? Za mene je to jaču. Normalno da je za tebe, čim je ovo doba noć. Ja sam divlja ti. Igram se čisto. Leče, izvalite, izvalite, momci, ajmo, ajmo. Kad stižu? Znala sam da ćete vi biti prvi. Dobro veče. Dobro veče, Anđelija. Kako mi je drago da vas vidim. Ej, divno izgledaš. Zaista. Što si lepa i elegantna. Jeste ti uvek tako obučiš za spavanje? Ma to je stvar navike, dušo, ništa. Sad znam da nismo pogrešili. Ti si ta mlada glumica koja je još uvek mlada. A Budimir je namćor penzionerske naravi. Znala sam da ćete nas lako pronaći. I Anđelija mi bijemo. Naravno, žurite, pa kao. Želimo da pobedimo. Anđelija, ko je to? Je li to Budimir? Da li on ništa o ovome ne zna, to je iznenađenje za njega. Znači, možemo da krenemo u potragu. Zvolite. Anđelija! Dakle da krenemo? Hladno, hladno. Brrrr. Hladno, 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 hladno. Dobrice, smrznut ćeš sutra. Da, Anđelija, pomozi bar malo. Pomažem vam ja, toplo, hladno, toplo, hladno. Toplo, hladno, toplo, hladno. Ne, ne, sad je hladno, hladno, hladno. Ajde, malo pomozi. Dobro, koliko je sad sati, ajde? Košta pomoć. I, šta se radi posle ponoći? Pa spava se. To vam znači nešto, govorim vam nešto. Pa da se posle ponoći spava. Dakle? Spava će soba. Toplo, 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 toplo. Izvini, Budo, žuri nam se. Ko ste vi da meni govorite ti, ja vas ne poznajem. Bože, Budimire, kako ih ne poznaješ, šta pričaš? Ne, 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 ne želim nikoga da poznajem. Ostavi moj sako. Anđelija, objasni mi sve. Ajde, mnogo si dosad. E, idemo. Ne, ipak dole. Oj, ko sad zvoni? Daro, zašto zvonite? Zar ne umete sami da uđete u kuću? Pa kako ću s koferima? Ajde, dajte to. Ili vi mislite da ja nemam druga posla nego vama da otvaram vrata? Cenim vašu žrtvu. Ovo vam nikad neću zaboraviti. E, što otvaram, nego moram i da zatvaram za gospođom. Gospođo Ranković, sada... Joj, kože. Šta radite ovde? Jesam vam lepo rekao da morate da napustite moj dom. Šta vam? Šta vam? Lidija? Lidija? O, Bože. S tobom ću razgovarati kasnije. Izlazi napolje, budi me! Šta radite to vas dvoje? Čekaj, objasni mi šta radi. Ja nju ne poznajem. Budimire, molim vas šašu vode. Ne bih rekla da ne poznaš. Dobro, znam da se zove Lidija, to je sve. Ovog trenutka izlazim iz ove kuće, više se nikada u životu ovde neću vratiti. Jel ti to pretiš ili obećavaš? U stvari, kad malo bolje razmislim, na šta ću? Šta? Ti si taj koji treba da ide, a ja ću da idem pravo na sud i napravit ću neviđeni skandal. Jesi razumeo? Slušaj, kakav sud, kakav skandal. Pusti me da ti objasnim do kraja. Znaš ko je to? Ne. E, to je naš kolega Dobrica. Ja? Jeste, on će da ti objasni šta radi ona ovde. E, nek mi objasni. Ajde, dođi da čuješ. Znaš, nek mi objasni. Ja toliko primitivac da čekam da mi žena ode na put, da mi se sona. Molim te, sad slušaj umesto što me optužuje. Slušam ja, slušam. Ovo vi. Šta li će sad da čujem? Čekaj. Polako, Miki, polako, Miki, polako, Miki. Dobro. Gde je moja žena? Vaša žena je bila ovde, ali da. Je... Pred... Tvoja žena je u krevetu moga muža. Molim, nesporazum čist, pa ja vašu ženu nisam ni poznavao do pre dva minuta. Ne, on je tako brzo, on je sprinter. Gospodine Popivoda, objasnite mi o čemu se ovde radi. Jedino objašnjenje je da je on mator i jarac. Prekini da me vređaš, ne možeš ti uvek da budeš najpametnija. A pa onda, gospodine Popivoda, ću ja vas ovde da naučim pamet. Jel to jasno? To, Miki, slobodno, radimo što god hoćeš. Ovaj ovde meni više ne treba. Izvini, ja moram da idem tamo da obavim. Ajde, ajde, Anđel. Onda? Ma šta onda, čoveče? Istinu. Evo,
Ja ću napraviti skandal, napravit ću skandal. Slušajte, dosta mi je tih pretnji skandalima za danas. Napravite ga ako hoćete, šta se to mene tiče? Mislite, ja se... Ili ja, uzbori pobrudom pojma, ne? No, po pojma. Dobrice. Šutiš mekerni? Pa je. Šmekeru, vidite. A ja? Znači, ne dvojica, radimo posao, radimo posao. To vam rekla. Pa, zato što je ona čaknuta, ali nemojte obraćati pažnju na to. Gde je ona sad? Otišla je na ova vrata. Vrata, joj, vrata. A nemojte ni pokušavati, zaključala ih je za sobom. Ključ. Ključ? Rezervni ključ. Ništa se ne sekirajte. Imam ga negde, naći ću ga. Ključ. Lidija, sad. Čas. Ej, zdravo, ljubavi. Ljubavi, a otkud ti? Pa kako otkud? Pa mislim, došao sam i ja da malo bolje upoznam gospodina Popivodu. E pa lepo smo se upoznali, baš mi je bilo prijatno, prijatno. A, gospodine Popivode, ja vam dugujem izvinjenje zbog ovih porodičnih nesporazuma. Čijih porodičnih nesporazuma? Mislim, da vam kažem, ja onako svoje probleme... Odmah direktno rešavam. A tako i treba. Vi odmah bika za rogove. Za rogove. Da, mislim, htio sam da kažem da ne bih želeo da steknete neki pogrešan utisak o meni i da možda neki loš glas izađe vama. Budite bez brige, nikome neću reći da ste toliko rogati i da odmah bodete. Odlično. Odlično. E, jedino mi je žao što se malo onako više nismo zbližili. Ne tako kao što se Dobrica zbližio. Šta to Dobrica? Ko se zbližio? Ma ne, mislio sam, ove naše supruge su dobre drugarice, pa... Da, postale smo nerazdvojne. Da. Anđelija, dušo, divno izgledaš. Anđelija. Šta hoće od mene ova nesretnica? Moja Anđelija voli tako da daje nadimke, i to naročito kad je bliska s nekim. A što je bliskija, nadimak sve gori i gori. I dalje praviš od sebe budalu matorijače. Eto šta sam rekao, matorijače, to je zato što smo mi izuzetno bliski, kao da. Muž i žena, naravno, pa matorijače. A inače ne ostajem ja njoj dužan, ja njoj dajem nadimke i to znaš kako je. Bolje da vam ne govorim. Da, meni ovde nešto nije jasno. Anđelija, kako divno izgledaš, kako divno izgleda. Hvala ti, Dobrica. Kako se to ponašate u vas dvoje? Šta je tebi, Dobrica? Dobro, ajde, pa ne uzimajte to tako za ozbiljno, šta ima veze? Ma ja nju ne uzimam za ozbiljno već 25 godina. Ajde, nemojte se ljutiti sad. Ma ne ljutim se, nego nije mi jasno zašto sad on njoj to stalno govori kako divno izgleda. Ali ona je jako interesantna žena. Šta hoće ona od mene? Ko je dozvolio da se ovako ponaš? Ko? Molim te, dođi da ti objasnim. Idem da je uzmem u zaštitu. E, baš da čujem. Vidi, bebice, ova tamo Lidija uopšte nije moja ljubavnica, već Dobričina. Ja. Jeste, ali ja sam morao da ubedim onog njenog tupavog muža. Da si se našalio da se ponašaš kao da si pušten s lanca, jasno? Ja? Pa tebi to meni palo na pamet. Samo sam te lepo upozorila. Ja sam tebe lepo pitao zašto ideš kod frizera pre nego što ideš kod majke. Treba da idem kod majke kao čupava matora veštica, jel? Jesam im utisak da bi ona volela da ti izgledaš starije od nje. Stvarno se ponekad pitam, što li sam ja još uvek s tobom? Ponekad, pa ja se pitam stalno, ja se stalno to pitam. Pa ne. Jel krećete, gospođa? Da, još ću i da zakasnim. Daro, pazi na Budimira. Gospode Bože, ajde putu igumane i... Pazi da ne zakasniš na voz, taksi se te čeka već pola sata. Znam, budu, znam. Ja, ti si sve ponela, ništa nisi zaboravila. Glava mi je na ramenima, jel da? Dobro, čao. Ajde. Ćao. Pozdravi majku. Srećan put. Hvala, Daro, čao. Ništa nije zaboravila, ima glavu. Ja. Anđelija! Anđelija! Joj, slobodice, moja mila. Da vidimo. Kakav neki lep sportić da nađemo. Daro, šta sam rekao? Pa da, ona nosi glavu na ramenima. Opet si nešto, bebice, zaboravila. Nema veze, ne ljutim se. Ajde, kaži. Jel mi ne smetamo? Ne, kaži. Budo,
Pomozi i spasi me. Od nje? Ne, od mene, od mog muža. A ko je vaš muž? Njen muž je Miki Ranković. Jao. Sad smo ga videli sa prozora, dolazi ovamo. Ovamo kod mene? Šta će on kod mene? Ma neko tebe, pazi, objasnit ću ti. Gospodin Miki Ranković je očigledno pratio Lidiju, video da se penje kod mene. I izgleda, hoće da nas uhvati na delu. Dobro, kakve to veze ima sa mnom? Pa zato smo došli ovamo. Ne razumem. Budo, Budo, pomozi mi kao muškarac muškarcu. Kako? Nek Lidija ostane ovde, ja si razim dole. Onda ja umirim gospodina Rankovića, ispratim ga pa dolazim po Lidiju, a? Ne dolazi ozir. Budo, Budo, ako me uhvati sa njegovom ženom, do kraja života ima samo da igram u pozorištu i da nakon crtane filmove. Pa šta fali ti, to odlično radiš. Hvala ti. Moj brak će biti uništen. Blago vama, gospođo. 25 godina pokušavam da uništim svoj i nikakvih rezultata, verujte mi. Molim vas. Dobro, ajde, ajde, zbog vas, zbog vašeg braka. Dobro, ti sad idi, Lidija, tako. Vi ćete ostati ovde, ali se vratiš odmah. Ja sam ti spasao, ne hvala ti. Makar jedan, makar jedan. Ajde, ajde, ali odmah da se vratiš, odmah. Pa baš ne... Šta je s vama? Jako sam uznemirena. Ti polako vamo, ajde. Pa ja bih bio uznemiren na tebe. Sad, dešava se šta možete da radite. Vrtim se u glavi. A gdje ležite ovdje? Brže, brže, kolega, brže. Dobro veče. Da skratimo priču u spavaću sobu. I oni su brži od nas. Još jedno iznenađenje. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Povodom potrage za Blagom, jel tako? Ja. A, komšinice, ovo od vas nisam očekivao. Ajde, Budimire, sarađuj malo, što si tako nervozan? Ću da sarađujem? U redu, u redu, evo, nema potrebe da preturate po stvarima. Ja ću vam reći gde vam je uputstvo. E, pa to nije fair prema ostalima, neću tako da se igram. Si rekla da sarađujem? Ne, ne. Anđelija, otvori širom vrata, ja sam shvatio da se defile nastavlja. A, hladno, toplo, vruće, vrelo, evo, izvolite, to je za vas. Požurite, kasnite, puno sreće, izvolite. Hvala puno, doviđenja. Hvala, ja sam tu na raspolaganju uvek, dan i noću. Budimir popivo da deli usta za potragu za Blagom, Anđelija. Pa kad čovek ne ume da se igra, jednostavno ne ume da se igra. Zurimo, doviđenja. Izvinite na smetnje, laku noć. Pa što sad svi idete, što znači gotovo, jel? Sve je gotovo. Pa dobro, Maco, gde ste vi do sad? Svi su već bili, svi, razumeš? Laza je kasnio. Laza kasnio, Maza je kasnio. Jo, divno izgledaš. Jo, hvala ti, tako mi je potrebna ta podrška. Znaš da sam se toliko... Izvinite što prekidam vaš razgovor. Anđelija, gde si sakrila cedulju? Pa ne znam. Anđelija, čim se tako smeješ, znam gde može da bude. Gde? U kuhinji. Ne znam, tražite, tražite. Idem da kažem Budimiru da ste stigli. I Buda se igra. Igra se, ali ne ume da se igra. Znači, hladno, hladno, pa toplo, toplo, pa vruće, vruće, vruće. Jo, ti znaš što je vruće. Vruće, vruće. Dušo, znaš koliko ih volim, ali nemam više snage, dušo. Dobroveče. Dobroveče. Potraga za Blagom, jel? Da, otkud znate? Izvinite, iz kog ste vi pozorišta? Radim samostalno. Zato ste sami, inače, ovde samo parovi prolaze, samo parovi, da. Moj par me čeka napolju. A, čuva stražu, jel? Pametno. Jao, što je to interesantno. Pa, ajde, tražite ga, tražite ga. Anđelija, nemoj, molim te da traži čovjek. Ajde da završimo s tim i da ležemo, da spavamo. Ne mogu, evo, izvolite. Tu vam je sve, srećan put. Ajde, požurite. Ovo je obično parče papira. A tu su vam upustili za sljedeću etapu. Pa šta ja da radim s tim? Ako šta radite, idite na sljedeći punkt i jurite nagradu. Pare na suncu. Ka Budimir, Budimir ne mora ni da zna, ma normalno. Ma sve dogo... Sve... Čuješ, sve je u redu, dolazi ovamo da se dogovorimo. Ajde, pa žuri. Ma sjajno. Pa da... Ne, Budimir samo ne voli da izlazi iz kuće. To je sve, nema problema. Znači, nema problema. Sve je u redu. Okej.
Odlučio sam. Jednu etapu pravimo ovde, u vašem stanu. Dobro. Znači ovako. Mi polazimo s jezera na Trešnji... U 11 časova. Da, uveče, u 23. Da. Dakle, imamo više etapa, Anđo. Znači, mi ćemo tačno tamo ostaviti poruku učesnicima, da oni znaju da ste vi u pitanju, da je ovaj stan u pitanju, i onda ćete vi učestvovati, a da zapravo i ne izlazite odavde. A? Odlična ideja. Ali to znači da će svi učesnici da ti prođu kroz kuću, noću. Anđo, znači, noću, gomila ljudi, mislim, biće ludnica, da znaš. Divno. Pa to ti je dobro i za Budimira, pošto ne mora da izlazi. Ma da, on ima taj mali problemčić, nije ništa. A koji problem, izvini? Budimir mora često da ide u toalet, tako da ne voli da izlazi iz kuće, ali... Sve je u redu, nema problema, nikakvih sve. Okej, onda da krenemo. A da, poruka. Poruka. Da, moraš, Anđelija, da nam pomogneš. Treba da napišemo poruku po kojoj će svi ostali da znaju da ste baš to vas dvoje u pitanju, a? Šta bih mogla, ne znam, šta bih mogla. Anđo? Ne, evo, piši. Ona, još uvek mlada, lepa, puna života. To je sasvim dovoljno. On, stariji gospodin, penzioner, duhom, namćor. Dovoljno. To bi bilo odlično, da? A gde ćeš da sakriješ poruku? Pod Budimirov dušek, tako da se šećer iznenadi kad mu oni budu tražili ispod. A stvarno moram da krenu. Dobro. Anđo, puno mi pozdravi Budu. Ravno. Ajde, tržite. Hvala. Ajde, ćao. Ej, dušo, užive večeras, molim te. Ja ću sigurno, veruj me, malo da dođeš. I ja. Da si došla. Ćao. Ćao. Za potregu. Bebice! Si ti meni nestala? Tu sam. Horor žanra. Dobrice, ti i ja sad idemo na večeru zajedno, pošto Budimir nikad nigde ne ide, ali odmah. Ko nigde nikad ne ide? Dušo, ćemo i mi da krenemo. Pa što da ne mogli bi sve četvoro, a? Šta znači taj izlazak zajednički? Hoćete da mi objasnite? Ali ne brinite, pa čuvat ćemo mi vašu ženu. Što, da mi se nešto ne dogodi? A što bi to trebalo da mi se dogodi, Budimire? Šta to može da mi se dogodi, a? Da nabijamo rogove, a? Rogove. Tebi tvoji odlično stoje, prijatelju. Neko se već pobrinuo za tvoj izgled. Anđelija. Vidi ko nam stiže, dobroveče. Dobroveče. Pa zar vi ne koristite ona požarna vrata iz kujne? Ovoga puta ne, želite nešto? Želim da mi spremite večeru. Kad gospođa nije u kući, ja nisam u službi. Daro, glada sam. Pa nek vam pripremi večeru ona što sam ja ostavila u kuhinji. Divan frizor, muž spava na kauču. Ja se pitam kakav život vodimo, nikuda nikad ne izlazimo, niko nam ne dolazi, sami ti i ja. Evo sad ćemo da spavamo odvojeno, zato što si ti rešio da spavaš na kauču. Dosada, Budimire, dosada! Ustaj, Budimire, dolazi u sobu, ne blesavi se.
pogrešan utisak o meni i da možda neki loš glas izaći vama. Budite bez brige, nikome neću reći da ste toliko rogati i da odmah bodete. Odlično. Odlično. E, jedino mi je žao što se malo onako više nismo zbližili. Ne tako kao što se Dobrica zbližio. Šta to Dobrica, ko se zbližio? Ma ne, mislio sam, ove naše supruge su dobre drugarice, po... Da, da, postale smo nerazdvojne. Da. Anđelija, dušo, divno izgledaš. Anđelija. Šta hoće od mene ova nesretnica? Moja Anđelija voli tako da daje nadimke, i to naročito kad je bliska s nekim. A što je bliskija, nadimak sve gori i gori. I dalje praviš od sebe budalu matorijače. Eto šta sam rekao, matorijače, to je zato što smo mi izuzetno bliski, kao da. Muž i žena, naravno, pa matorijače. A inače ne ostajem ja njoj dužan, ja njoj dajem nadimke, i to znaš kako je, joj, bolje da vam ne govorim. Da, meni ovdje nešto nije jasno. Anđelija, kako divno izgledaš, kako divno izgleda. Hvala ti, Dobrica. Kako se to ponašate u vas dvoje, šta je tebi, Dobrica? Dobro, dobro, ajde, pa ne uzimajte to tako za ozbiljno, šta ima veze? Ma ja nju ne uzimam za ozbiljno već 25 godina. Ajde, ajde, nemojte se ljutiti sad. Ma ne ljutim se, nego nije mi jasno zašto sad on njoj to stalno govori kako divno izgleda. Ali ona je jako interesantna žena. Šta hoće ona od mene? Ko je dozvolio da se ovako ponaš? Ko? Molim te, dođe ti odjasno. Idem da je uzmem u zaštitu. E, baš da čujem. Vidi, medice, ova tamo Lidija uopšte nije moja ljubavnica, već Dobričina. Jeste, ali ja sam morao da ubedim onog njenog tupavog muža, da je ona došla ovde zbog tebe u posetu kao dobra prijateljica, je li ti jasno? Ova tamo nije tvoja ljubavnica? Ma ne, igram neku njegovu igru, Dobrica, nešto smislio, samo da ga izvučem iz nevolje. Hoćeš da mi zamažeš oči? Ma to je istina, Anđo, nemoj sve da pokvariš. Mene Ranković iznenadio. Ja sam moram da se pravim da si ti moja ljubavnica i tebi se udvaram, ti jasno? Tako, dakle. Evo, poznajući tebe, svašta mi je padalo na pamet. Ajmo. Jel sve u redu? Evo, ja sam se divio očima gospođe Popivoda. Pa dobro, gospodin Dobrica je pravi poznavalac. Horor žanra. Dobrice, ti i ja sad idemo na večeru zajedno, pošto Budimir nikad nigde ne ide, ali odmah. Ko nigde nikad ne ide? Dušo, ćemo i mi da krenemo. Pa što da ne mogli bi sve četvoro, a? Šta znači taj izlazak zajednički, hoćete da mi objasnite? Ali ne brinite, pa čuvat ćemo mi vašu ženu. Što, da mi se nešto ne dogodi? A što bi to trebalo da mi se dogodi, Budimire, šta to može da mi se dogodi, a? Da nabijamo rogove, a? Rogove. Tebi tvoji odlično stoje, prijatelju. Neko se već pobrinuo za tvoj izgled. Anđelija, Anđelija. Dan makar jedan. Ajde, ali odmah da se vratiš, odmah. Pa baš ne... Šta je s vama? Jako sam uznemirena. Ti mi polako u vama, ajde. Pa ja bi bio uznemiren na tebe. Sad, dešava se šta možete da radite. Vrti mi se u glavi. Ajde, lezite ovde. Lezite, ja volim tu isto... Da li imate možda kupatilo da odem da se malo umijem? Da ne, samo... Ne. Ovde je mnogo udobnije jedno kupatilo. Samo izvolite. Hvala vam puno. Ma kao kod svoje kuće, Dobrice, ja smo stari prijatelji. Ništa se vidi na svijetljive. Ajde, izvolite, evo kupatilo. Hvala da prilegnem. Gospođo Ranković, tavar je. Molim vas, dođite. Šta je bilo? Gospodine Budimire, sa... Šta je bilo? Gospodine Budimire! Pa šta ja? Zar vi? Šta? Pa gospođa, samo što je otišla, vi u zagrljaju i druge žene. A, pa vi ste to pogrešno shvatili. Ništa nisam pogrešno shvatila. Pa nije to što vi mislite, ne? Ništa ne mislim, ja samo ovde nešto vidim. Zvono. Čujem. Pa kad čujete, idite i otvorite, to je sigurno Dobrica. A, spremate se za orgije. Ma kakve orgije, ženi, nije dobro, molim vas, otvorite. Dok se gospođa ne vrati, ja nisam u službi, vi ne zaslužujete ama baš ništa. Da, žena, kako mi, molim vas, ne ste dobro, a? Ja vam treba nešto? Vode. Vode? Vode. Odmah voda, ali imam prvo zvono, pa onda će voda i... Voda, zvono. Rodaro. Ja sam, Budim. Anđelija! A ja sam. Pa vidim, ti si Anđelija. A ja, Budimire, ja. Tako bi drugi. A eto ja, baš sa Darom, tako... Ja. Razgovaram, kažem, Bože, eto, već mi nedostaje moja bebica. Baš si sladak, šećeru. Da, pa šta je bilo? A,
znaš da je bilo, nisam otputovala, vidiš? A, vidim da nisi otputovala, zašto? E, zašto? Kaže meni lepo čovek u taksiju, ja ne znam, gospođo, zašto vi uopšte tamo idete, kada su svuda oko stanice, okolo obori. Pa obori, Budimire. Da nisu možda odbori. To! Štrajkački odbori. A to sam i rekla. Joj, Anđelija, znači železnica štrajkuje. Mađe. Što ti je prepad? Saplao se o tepihu, malo nisam pao. Strašno. Stvari pao sam, da. Dobro. Baš si divna. Moj? Kažem, divna si što si se vratila. Joj, ti si divan, šećer. Gospodžo. Da. Dobro je da ste se vratili. Jo, Daro, tamo su svuda okolo neki štrajkački obori i putujem sutra. Ovo će nekome da pokvari zabavu. Kakvu zabavu? Kakvu zabavu? Po malu zabavu u spavačoj sobi.